Preko 90 radnika EMS-a i drugih firmi iz cijele Srbije za 47 sati otklonilo havariju na dalekovodu koja je prouzrokovala da oko 13.000 brojila u opštini Šid u subotu oko 18 sati ostane bez struje zbog nevremena. Domaćinstva su sukcesivno struju dobijala od ponedeljka od 18 do 22 sata kada je struja stigla i u 470 domaćinstava u Jameni. Strašno bez struje, a vratno se negdje kup. 4-5 sati. Pa sad je dobro, a bez struje znaš kako. Teško je, ali viša sila. Brzo su ljudi odradili posao, odlično, svaka čast. Sa strujom je sve u redu sada trenutno. Sve je super. Kako je bilo bez struje? Pa bilo je teško, mogu ti reći, ali dobro, navikli smo se. Za 2-3 dana pod svećom vamo tamo. Bilo je dobro sve. Nevreme je srušilo tri dalekovodna stuba na dalekovodu Sremska Mitrovica Šid u ataru Bačinac. Postavljeni su havarijski servisni subovi i obezbeđeno je napajanje distributivne mreže, saopšteno iz Elektromreže Srbije. Postavili smo tri havarijska ili servisna stuba koja se privremeno postavljaju da bismo što pre izvršili prenapajanje, prevezali sve što je potrebno i uradili i to sve završili u rekordno kratkom vremenskom roku za 47 sati. Išlo nam je na ruku što je bio vikend, pa su nam ljudi, mogli smo da povučemo ljude iz cele Srbije koji nisu bili u tom trenutku angažovani na nekim drugim poslovima, ali nam nije išlo na ruku kiša koja je počela da pada u nedelju uveče, što je moglo biti očekivano, ali bio najavljen crveni meteo alarm. Završili smo poslove za privremeno prevezivanje, znači Šid je dobio napajanje. Ekipe Elektrodistribucije Srbije su sukcesivno priključivale trafo stanica na mrežu jer je bilo potrebno istovremeno i ukloniti agregate koji su u kriznih 47 sati obezbedili napajanje vitalnih objekata u gradu i određen broj potrošača. Na ovom primjeru pokazalo se da je država adekvatno i brzo odreagovala, jer se radilo o havariji za koju je realno bilo potrebno 7 dana za otklanjanje, kažu u EMS-u. Dakle, još uvek nije sve gotovo. Radnici EMS-a će pre zime ove havarijske stubove zameniti trajni. Dalji radovi neće uticati na elektrosnabdevanje građana Šida. Za Sremsku televiziju, Marko Ivković.